Krompir za moju salatu je gotov. Znači stavit ću taj luk koji sam iseckala i imam zaleđeni peršun. Uvek kupujem zaleđeni jer se brzo pokvari, osuši. Zatim ću staviti malo bibera. Zatim ću staviti maslinovo ulje. Ja koristim ovo maslinovo ulje. Možda i malo više. Stavit ću ovaj koncentrat od limete umjesto sirćeta. Zaista ga je bilo teško otvoriti.